Nije još uvijek pronađeno ni telo mladića od 18 godina, maskara Malikzada. On je sišao tu negdje da natoči vodu. Sa njim je bio rođeni brat i brat od strica. Okliznuo se upao i pao u ovu vodu. Ljute se kad kažem voda ubica. Čudi me da niko nije reagovao ili nije obavešten. Ništa ne znamo. Da li je obaveštena ambasada Afganistana? Da li je naša ambasada obavestila? Da li je komesarijat obavestio? Kao da nije nestao jedan čovjek, jedno živo biće. Potraga je prekinuta. Loše vreme, nišava velika. Dva života za veoma kratko vreme odnela je ova voda. Dva života ljudi. I svi čute. I svi čute.